U emisiji Pitanja gledalaca stiglo je pitanje za Dejana i Sandru. Zašto ne date šansu jedno drugom? Pročitao je Milan pitanje. Ja bih ako mogu da ostanem drug sa njim, ja bih tako, rekla je Sandra. Verujem da postoji narod koji nas vidi kao par, jer se mnogo toga izdešavalo, ali mi smo stvarno prijatelji. Uvek sam ga gledala kao dete, a sada naročito, takav odnos imam prema njemu i uvek sam to govorila. To je jedini čovjek kome sam za kratko vreme postala prijatelj, rekla je Sandra. Sandra je lepa devojka. Ne mogu ja tu nešto da serem. Posle svega, ne mogu da govorim šta bi bilo kad bi bilo. Lepa je, zgodna, ima harizmu. Moji tipovi su skroz čudni. Nemam određeni tip devojke, odgovorio je Dejan. Šta vi mislite? Da li Dejan i Sandra treba da budu zajedno?